Ćao ljudi, evo nas opet u još jednom videu. Danas vraćamo kočnice, diskove na kočnicama. Danas vraćamo, u prošlom videu smo stavljali. Danas to vraćamo. Saklaću. Nije to ako izgubite nešto. Nisam ja izgubio, nek si bacio. Nema veze. Morate malo ponovo. Ajde za video. Vede 40, trebam staviti da maknem hrđu. Da. Bude jednog dana. Jednog dana. Kaži me para. Kad će mi se dati. Tebi treba možda 54, već 40 bora za 54 komada da bi cijeli bicikl odhrđao. Samo bi ga morao kupati u bazenu, vede 40. Rđe da ne. Rđe, da. Rđe. Čih. Ovo ću staviti na TikTok. Realno, nerealno. To je tvoj GoPro? Ne, tu je. A možda tvoj mobitel, ajde šuti. Ma realno pokazat ću i tvoju facu. Jel može? Ne može. Što? Budem se žalio. Kome? YouTube. Što? Će da mi neće. Daj mi ključ, to je pored tebe sješta. Gdje? Evo ga. Ovo vam je ključ inače da znate. To morate tu gurnuti i ovako ga zašarafiti. Ok, ovo je bolesno zvučalo. A dobro kao. Vidite kako to treba zašarafiti. Morate jako čvrsto inače zašarafiti, jel se nama desilo da nam je iskočilo. Inače ne profulat felgu. Da. Evo ga, drifta neko. Neću vam pokazati koja je, ali... Šta ovo trka, buraz? Majke mi uli. Sad kao još dođe Spider-Man, iza njima. Ovi se stvarno trkaju. Ba da, ovaj jedan drifta, a ovaj drugi Za njim. za njim gasa. Ovaj drugi kamerman. Kad mijenjamo pegove. Da. Znaš kako ćemo to provjeriti? Čekaj na to. Digni tako, ja ću ti tu, znaš kako, čekaj. Samo zavrti kotač. Čekaj, da zakošim. To radi. Ne, to sam gledam da li će zapinjati ovaj vrag za ovo. Daj, uzmi s druge strane ono tamo. Evo ka ljudi. Uzmi ovo. Samo ja volim snimat to. A malo sam ti raspao tvoj toranj koji si složio. Aj, ne mogu ga primiti. Ne mogu, ja ću pogubiti šarafe do tebe. Nek dođem. Do tebe, pa ne ideš. Evo ti sve. Na ti sve. Eto ti. Gubio sam opet nešto. Evo ti tu dizler. Aha, to. Izgubio sam ovo, aj probaj mi ovo naći. Tanki ovaj. Nije ni jedan od tih. Ali možeš bez toga? Ne mogu. Nema veze, ne treba. Ajde nađi! Tražim. Ne tražiš. Tu, kod te prve gume treba biti. Kod prve? Ne možeš ka... Joj, s kim ja radim? Ja ću prije ovdje naći bumbera nego. Tarantulu, a ne taj šaraf. Ja sam glup. Nije na toj strani, na ovoj, toj strani gdje je prednja guma. Aha. Se Bože, Pa ne vidim ga. Kriste, pomozi. Vidi, pa onda ga uzmi jak je tu. Nije tu, ali tu treba biti, kažem. No, će biti pola videa da tražimo šarafića. Da staviš taj naslov. Ti si ga šutnuo. Ja! A ne treba ti on, ajde. A nije ti najbitniji, aj šuti. Ako se skucam... Ako se skucaš negdje imat ćemo video, ako ništa.
Si ga našao. Evo ti ga. Pa tu je taj! To je taj! Aha. A gdje je sad taj? Može ti tu. Pusti, dobro. Težak život majstorski. Meni ruka boli. To ti je dobro za zdravlje. Sad ja kuvam nešto. Na prednjoj tog nema. Ja bih rekao. A? Ja mislim da ovo na prednjoj nema. Ma ne treba ti na prednjoj, ajde. Treba mi na zadnjoj! Pa skine sa prednje ako ima. Ajde, realno. Ima na ovoj to. Prolaze naši prijatelji. To što čujete neki... To što čujete neki pas u pozadini nije ništa to. Zašto smo u neku ulicu slažiti? Zašto neku ulicu, brate, složiti ono... Burazer, ovaj pas Samo laje ono dosta. pio je Red Bulla. Pio Red Bulla, najjače! Si našao? Jesi. Viš ti koliko je ovaj već 6 minuta. Odlično. Dosadno. Ali izreži Bolt. Ovo što ja sad pričam to moraš izrezat. Ne moram. Luka iza kamere. Izreži ovo. Aha, izrezat ću vam to. Nadajmo se. Ja se, Izrežao pa. ja mu ne vjerujem. Sad sam opet izgubio to. Aha, nisam. Stvarno, dobro. Tu sam našao. Joj, Isuse Bože. Perje mu je žuto, nikad nije žuto. Ima jedan degen, oči su mu mleče. Ima glupo oko, kad nije glupo. Če da mi ti kupiš novi? Ne, A onda? sam ću se. Nemam ja para za to. Onda, nemoj da me izvezaš. Ljude, pola kamere. Di od Goriva. kom? Ono. Kako je vruće već. Braziru. Braziru. Vruća kamera. Dakle, ne vidim ništa čarasom. Okreni mi biti baš siklo. Da ga okrenem. Da, samo na drugu stranu. Sad okrećemo bicikl. Da bi naš prijatelj to mogao sve srediti. Kako ću ti jednom rukom? Sam ga baci sad. Ajde. Neću ga baciti. Onda se stvarno misli da ga baciš. Vidiš ja sam se sjetila. Da se idem malo odmorim. Od čega? Od snimanja. O, jesi se Dobro, puno. 9 minuta snimamo. Plus onaj prošli video gdje smo je skidali. Taj traju 6. Kako znaš? Pa ja mislim. Koliko se zajedno snimamo, ne piše sad nešto. Ne. Mi možemo još 25 minuta snimati. Kako možeš? No, piše mi, vidiš? Vidiš kako je prva 24, 41, 42. Odjavit ćemo klip ovako. Jedan pored drugog se sad i ovako. Da. I to je to. Tako je najbolje odjavljivati. A ne ovako stanemo se na sred ulice i snimamo jedan golf neki ono. Daj... A, to si misliti.
Ključ si mislio. Ne diraj, ne mrdaj. Pa ja to malo da ti bude lakše. Znaš. Biće mi lakše kad te opalim ovim ključem. Zezom se. Znači prst ćeš mi ščepit s ovim lancem kad pomakneš taj bicikl. Nemoj! Gle mi prste! Sad sam se izgubio. Viš. Ne znam. Aha, trebaš to zažurakati. Nemoj zezat. Ja sam mislio da trebamo očarafiti. Zašto nama treba 15 minuta za ovo? 16 Možda dana. zato što mrdaš bicikl, to se nisi zapitao. Ajde, silazi. To je to. Ajmo sad probat, sad kad rosnem. To je to, a?